ljudi, ja sam KGD Gaming, ne znam kako već bude to tamo iza. Ko si ti? Uroše, Šta je? ne vidim te. Ja te ne vidim. Šalim se, vidim ja tebe, dođi vamo. Aj, pukam se. Moje iznutrice. I da, ljudi, danas... Igramo YouTube Tycoon. Da. I da, ja danas prvi put igram Roblox, mislim dok snimam. Make your first video free. Evo ga. Napravili smo naš Imaš prvi jednu video. Uroše, dođi kod mene Uroše. Dođi kod mene pa vidi gdje ste stavio ako ne budeš znao. Čekaj, jako se loše čuje. Zašto? Čekaj, i sve Evo ga, bolje. bolje. Nešto je do konekcije interneta, pošto sam ja u drugoj sobi. Brate, pola epizode prođe dok ja dođem do tebe. Op, čekaj, sad se ti meni slabo čuješ. Ponavljam se sam se... Ne, Dobre! Sad ti imaš iznutrice. Nemoj mu ubijeti, molim te. Vucite nož. Kako da ga vučem? A, evo ga. Čekaj da ti otvorim vrata, izvoli napolje. Šalim se. Zatvorite vrata. A kako da se... Aj sad uđi. Otvori mi prvo. Zaobiđi se, ali skoči. Štit. Čekaj, skupljaju mi se pare, kupujemo ovo. Dobro da mi imam svoje tako. S tebi skupljaju pare tamo, si uključio? Ne. Ti si mene zvao. Čekaj, evo ide neko tebe. Tamo nam se skupi pare. Čekaj, Uroše, dođi vamo brzo. Šta je bilo? Pokreni si dođi. Gledaj, znam bolji način kako da brže dođeš kući. Daj da te ubijem. Može. Bravo, Uroše. Ja sam tebe ubio. Da. Really? A, skupljaju mi se pare, evo 240. Imam već 240 para. Onda kupio ono desno. I samo klikci na ono zeleno dugmence. Da stavim ovaj upgrade konverter valjda ili tako. Ne, sad čekaj, evo sad ću doći, čekaj. Sad ću ti reći što da kupiš. Znači, ja igram Roblox, brate, imam 2 godine već i više. Pogledaj kako izgleda, malo mi je glupo što ću etiketiran, nisam dobio 10 etiketa na dan. Dobro, malo sam mi sad bio zapisala. Kupiš, čekaj. Kupio. To. I sad samo klikci na ovo dugmence. Čekaj, ja ću ovdje, nema vas. Na koje dugmence? Klikci ti, na ovo iza. Klikćemo u isto vreme, klikci sam. Dobiješ više para. Pogledaj se koliko imaš. 140. Uzmi ovo. Što? Ne vas. Treba skupiti ovo za 300. Ajde klikci. Kad si potrošio pare sa klikci. I da, ljudi, ovo je jako naporno. A? Rekoh, ljudi, ovo je jako naporno. Ma dobro. Sve ćete se upoznati automatski. Evo imaš pokupi se dovoljno za 300, ja mislim da imaš dovoljno. Nemam dovoljno. Imam 200 para. Meni malo ajde klikće ću ja onda za tebe. Klikće mi ja, sad će duplo brže. Oh my god. Si vidio? Klikće sa mnom da što brže. Ajde, gledaj sad ovo kako ide gore. Gledaj sad, jednom sam počeli ići gore. Samo da si jedna zajba i gotovo. Čekaj. Klikći, što brže.
Тук у тебе музика или само ovako uključena? Ja znači nikakvu muziku, ajde da vidim koliko sad imam para. I imam dovoljno. Kupi se ovo. E tako. I sad, ne znam, kupi ovo možda. Tamo gdje vidim šta je, da neko se zanima. Sad dođeš kući. Čekaj, prvo uzmi ovo. Čekaj. Treba mi još malo para, ajde. Uzmi ovo gdje stoji. A? Pa nemam dovoljno para. E sad imam dovoljno para. Imaš. Nemam još dovoljno. Imam Pa 160. kupi, ajde, kupi stvarno. Nemam još para. Još jedan dinar mi fali. Brate, prvi klipa ja prehlađam. Stvarno. A, to je ovaj drugi. To je ovaj drugi što stvara. Nemoj! Ubi me. Ubi me odmah. To. Moj grlo. Moje, da. Pogledaj moje pare. Fuck! Zabao mi je zvuk. Stvarno? Evo ga. Odboje. Kupio sam ova vrata. Može ova igra nekako da se sačuva? Mislim, baš ova igra. Ček sad želim. Meni, vjerojatno možeš čim je meni. A ne, to je ovo samo za VIP-a, ne. Nema reći ne može se sačuva. Ne, izgleda će morati igrati do kraja. Ne se. Ja imam 500 sad. Samo moram da pazim da ne kupim ovu buy owner only door. Ne čujem te. Ponovi sam to što si jako zabavio zvuk. Moram da pazim da ne kupim ovu buy only owner door. Opet ne čujem. Ništa bitno, ajde. Izvinite ljudi ako je vama glasno, malo ću se stišati. Opet ne čujem. Dobro, da ovo nije ni bilo upućeno tebi. Dobro, sad sam čuo. Pora što ja snimam facecam sad. Ćao. Ovo je moje pravo lice. Brada mi pare. Imaš 2000. Daj, sad ću da kupim nešto. Gledaj ti moje, ja imam 1900. A gledaj šta ću sad da kupim s 2000 nešto bez veze 100%. Da, bez veze. Pora što ovi drugi zidovi... Kupio sam drugi strat, nije bez veze. Nije bez veze. Za 2000. Mogu da kupim mač za 4000. Ja ću da kupim ovo make small let's play serious. A, malo mi pali. Ja stavljam po 2 kad kliknem. Kako imaš po 2? A? Kako imaš po 2? Pa kupiš iza ono za 100. Koji je to? A! Wow. Zašto na... To je cool, znači duplo više para dobiješ. Čekaj... Ti znaš znaš da radiš na fantaziji? Znam. Da? Ja sam onaj moj intro napravio fantaziju. Ja sam napravio intro, ali nisam u fantaziji, ja sam preko onog intro kreatora. Nemam sad... I gledaj mi sad pare, gledaj mi pare. A? Jer vidiš, imam 1500 para. Ja imam 2300. I da, ja ću svo ovo kliktanje morati da isječem. Mislim, ono glupo će biti ljudima ono da gledaju samo ono. Ušao mi neki lik, sad ću da ga rock. Rock nigga! Oh, kill him! Rock nigga. Ali kako je on uspio da uđe kad je meni zatvoreno ovo? Možda je preskočio. Okej, nije mi bilo zatvoreno, ne, sad ću da ga rock. Ne! O, dobro, ne mi hvala. Ne! Što je ovo, brate? Ne mogu da udarim nešto. Mislim, mogu da udarim, ali Kako ono si to čekam. kupio to za... Sad ću da mu dođem, sad mu neće biti dobro. Sam da ga nađem. Kibro, smrad, sad ću ja da ga vidim. Stefane, Evo, Stefane. dođi vam. Znači, što Stefane! Molim. Kako si ti stavio ono dugmence ovdje sa strane? Koje dugmenci?
pa dugmenca ova tu sa strane da zatvoriš vrata i da ih otvoriš. Ubio sam. I ja ću sad finish first floor da stavim. A? Da li da kupim ovo finish first floor? Baguješ ljudečko. Da li da završim prvi sprat? Kupi, to je da dobiješ sprat. I eto ga. Idi teleport to VIP Island. Idi teleport to VIP Island. Znaš ti što liko sve dobijam? Samo da me ne ubije. Odbacuje me na vas. Mega VIP. Ja sam kod ultra VIP ovdje. Mega VIP. Dođi vamo da nema pausku. Sad ću te probam da provalim u VIP. Dođi vamo. Vidim te. Ček, što? Dime. Hat remover. Ovdje samo hatovi izgleda. Sad čekaj, budi tu. Dođi vamo. Stani ovdje ovako. Tako tu. Ne približavaj se. Brate, meni stalno izlazi kao nešto. Čekaj, budi tu. Ne, skoči kad ti ja kažem. Čekaj, kad ti ja kažem da će samo početi da skače. Ja moram ovo da sjećam. Skači. Ne vredi. Dobro, ne vezi, idem ja na moja ostrava. I to je to što se tiče ove epizode, vidimo se sljedeće, ćao! Ti završi sve klike. Morao sam ovo da uradim. Što? Ne mrdaj se. Sad ćemo početi tjapati, moram da klonim, brate. Hitno. Sačekaj se, sačekaj. I dalje. Čekaj, ko je moj... Koliko je 179 para? Aha. Izvinite na tom tako. Sad koji idem... Mislim da je ovaj tu, ako nije onda ja stvar. Ja mislim da jeste, da. VIP boy, and the VIP, ultra VIP, by rocket VIP, by laser VIP. I da... Uroše! Šta je? Uroše! Tu sam! Uroše! A šta je? Snimam! Ne čujem te, Uroše! Jer me ne čuješ ili me zjebaš? Sad te čujem. Meni piše you have lost the connection to the game. Ja isto. Krećemo, Uroše. Šta? Ja nisam bio ni prestao. Ti dalje snimaš. Da. Ajde sad ću da završimo u prvu epizodu. Onda ćemo morati da sjećamo krećemo sa 3. Čekaj, sad ću ja da prekinem. I hvala što ste gledali ovu epizodu, vidimo se sad. Čekaj.